U početku beše reč, i reč beše u Boga, i Bog beše reč. Ona beše u početku Boga. Sve je kroz nju postalo, i bez nje ništa nije postalo što je postalo. U njoj beše život, i život beše videlo ljudima. Ovaj biblijski tekst ističe činjenicu da je Bog svojom rečju tvorac svega što nas okružava. Sve je kroz nju postalo i ono što nazivamo nevidljivim i ono čega smo svesni, ali ne podleže nama poznatim zakonima, jer svoj početak nalazi u Boga. Ova jasna i važna biblijska izjava doživela je bezbroj potvrda time što svet prirode svim svojim oblicima bezbrojne galaksije, bezbroj svemirskih prostora, svojom zakonitošću, svrsishodnošću i tajnom života potvrđuje istinu da je svemu tome uzrok večni Bog. Tako ovaj biblijski izveštaj otkriva Boga u svetlosti njegove večnosti, moći i mudrosti koje se otkrivaju i potvrđuju u njegovoj ljubavi. Ovo je istina o tvorcu kao i svedočanstvo koje potiče od svakog stvorenja, snažan su dokaz svakom čoveku da Bog postoji i upravlja životom i celim svemirom. Čovek nema mogućnosti da umanji značaj i vrednost istine da postoji Bog, jer on ne postoji samo zato što bismo to mi želeli ili ne. Mi smo njegova stvorenja i nama kao takvima Bog se iz dana u dan otkriva i potvrđuje. Čovekovo odvajanje od Boga i put do potpunog odricanja Hristovog postojanja obeležen je stalnom željom da se na mesto koje pripada Bogu postavi čovek, da se Bogu pridaju ljudske osobine, da se večni poistoveti s kultom nastalim iz neverstva i straha, i tako nađe opravdanje za izbjegavanje poslušnosti Bogu. U ovom trenutku vrlo lepo mogli bismo upotrebiti jednu izjavu poznatog nemačkog filozofa Friedricha Nietzschea: kad bi bilo bogova, kako bih ja izdržao da ne budem Bog? Sve što ima svoj kraj postaje besciljno. Ljudi vrlo često podižu ruku na sebe, jer u sutrašnjem danu ne vide ništa uzvišenije od monotonog, mučnog, materijalnog, ljudskog. Tako je ovaj filozof, razvijajući ovu misao, uobličio jedno duboko pesimističko shvatanje života. Vidim veliku žalost među ljudima. Najbolji su postali umorni od svog rada. Sve je pusto, sve grozno, prazno, sve je uzalud, svi ćemo se osušiti, svi su nam izvori presahnuli. Zaista, postali smo previše umorni da umremo, tako ostajemo i živimo dalje u grobovima. Koliko god čovek želeo da se udalji od Boga, on u stvari time stiče samo nova saznanja, iskustva i tiha, ali sigurna svedočanstva o postojanju Boga, njegovoj prisutnosti i uticaju koji se osjeća u životu. Kao što priroda govori i svedoči o Bogu, isto vreme on sam u svojoj svetoj reči govori o sebi. Slušajući glas onoga koji je najpozvaniji da govori, mi možemo stičući tako nova saznanja preći preko granice kojima je čovek kao biće ograničen. Božja reč nije samo prostiranje zvuka, ona je postala telo i uselila se u nas. Ova istina potvrđena je životom i uzvišenim delom Spasitelja Isusa Hrista. Svaka njegova reč bila je život i to mu je davalo pravo da govori. Tako je u njegovoj ličnosti sila Božje reči delovala i deluje među ljudima. Kad bi ovaj spasiteljev princip doživeti pa govoriti prihvatili svi ljudi, mnogi bi mogli da postave pitanje:
Mogu li nešto zaista reći ili ne? Laži tada ne bi nikada ugledala svetlost dana. Mnoge rđave pretpostavke usmerene protiv života bližnjega nikada ne bi bile izrečene niti prihvaćene. Lutanje u nauci ne bi postojala. Čovek ne bi besciljno lutao, gubio se u ratnim pohodima i na kraju bez nade odlazio u grob. Prema tome, pravi govor je onaj iz koga stoji stvarno iskustvo. U skladu s ovim saznanjem slobodno možemo reći da je reč odgovorna i važna i da zato ćutanje ne možemo prihvatiti kao zlato. Čovek se govorom predstavlja, rečju se stalno potvrđuje. Nadahnuti božanskim nadahnućem, proroci su svoje izjave ovako počinjeli. Ovako mi reče Gospod, ili dođe mi reč Gospodnja. Ta reč u proročkom spisima dobila je razne literarne oblike, pesme, poslovice, poeme, drame, zapise, ali u danima završetka istorije, delovanje greha, Bog nam govori preko Sina. On je reč, u njemu je sve izgovoreno. On je onaj što će doći na oblacima, alfa i omega, gospodar nad gospodarima i car nad carevima, sve dok verni istiniti, čežnja vekova i središte biblijskih otkrivenja. Božja reč nije izgovorena kao sadržina, oblik ili zvuk. Ona je ličnost, osoba. Božja reč je reč poziva. Gde si? Ona apeluje da damo svoj odziv i odgovor. Kakav je naš odgovor na taj poziv? Kakva je naša vera? Da li je on samo zvuk, obrazac ili samo ideja? Pošto je reč Božja postala telo i naš odgovor na nju treba da bude takav. U prošlosti, a i danas, ljudi su davali različite odgovore kao, na primjer, mnoge ličnosti iz Biblije, Jeremija, Isaija, Mojsije, Ilija, Natan, žena Samarijanka, Jovan Krstitelj i drugi. Upravo je Jovan Krstitelj svojim plemenitim životom i vešću slika svih onih koji će živjeti u skladu sa svečanom vešću o drugom Hristovom dolasku i pripremi za njega. Pogledajmo njegov odgovor na poziv koji je potekao od Božje reči. Ovaj dođe za svedočanstvo da svedoči, za vidjelo da svi veruju kroz anj. Prema tome, Jovan Krstitelj nije bio samo poznavalac teorije, već živi i uticajni svedok istine o Hristu. Kad je njegovo svedočenje postalo snažno, vidljivo i sastavni deo života naroda koji ga je slušao, Sinedrion šalje poslanike da vide ko je taj novi učitelj. I ovo je svedočanstvo Jovanovo kad poslaše Jevreji iz Jerusalima, sveštenike i levite da ga pitaju, ko si ti? I on prizna i ne zataji i prizna, ja nisam Hristos. I zapitaše ga, ko si dakle? Jesi li Ilija? I reče, nisam. Jesi li prorok? I odgovori, nisam. A oni mu rekuše, ko si? Da možemo kazati onima što su nas poslali, šta kažeš za sebe? Reče, ja sam glas onoga što viče u pustinji. Poravnite put Gospodnji, kao što kaza Isaija prorok. Ko si? Šta kažeš za sebe? Ko si? Kakav odgovor možemo sami lično dati kao odgovor na ova pitanja, jer je život Jovana Krstitelja moguća slika našeg života? Da li je naš odgovor na poziv Božje reči samo običan obrazac, zvono ili praporac? Jovan je mogao slobodno da odgovori, ja sam Jovan, ali on nije tako učinio i zato se ceo njegov život može označiti kao glas onoga što viče u pustinji. Isus za njega daje ovako svedočanstvo. On beše videlo koje goraš i svetljaše.
Tako je sam spasitelj istakao da su celokupna Jovanova ličnost i sav njegov život, a ne samo njegova reč, bili živo svedočanstvo spasitelju o njegovoj misiji i njegovom pozivu upućeno svakom čoveku. A Isus im reče, još je malo vremena videlo s vama. Hodite dok videlo imate, da vas tama ne obuzme. Dok videlo imate, verujte videlo, da budete sinovi videla.